I evo imamo jedan super projekat koji je, ne, tamo se lepo nastavlja na ovu priču. Radi se o projektu White Cane Road. White Cane je beli štap. Beli štap je, ako nisi znao, međunarodni, ako svetski poznat simbol slepih osoba. On je štap uz pomoć kojeg slepe osobe hodaju kroz javnost. Sad ekipa je došla na ideju da snimi jedan film o autostopiranju, gde će Slavoljub Epifanić, jedan naš čovjek, da odavde ode u London. Smislio da ode u London, sad fore što je čovjek je oslepio u 31. godini. I sad ja bi pročitao kratko njegovu biografiju, ali bolje ne, jer će onda većina naših slušalaca da shvati koliko je lenje u životu i osjećat će se loše. Da, da šta sve čovjek radi. Bolje je da... Pritom je ostao bez vida u 31. godini. Pre toga je bio kung fu šampion. Sad, nakon što je oslepio, počeo se bavi ninjutsuom, pa je to savladao. Pa je profesionalno se bavi masažom, oženjen, ima 2 dece, onda ovako, bavi se streličarstvom, vodi autorsku emisiju na radiju i radi kao tonac, pa onda radi kao instruktor masaže, volonter, instruktor za obuke za rad na računaru za slepe i slabovide, pa je planinar. Znači, prvi slepi planinar koji je osvojio vrh Šiljak, visok 1571 metar na Rtnju, u zimskim uslovima. Stvarno svaka rečenica. Stvarno misliš da te zezao. Ovo nije normalno. Svaka kako sledeća rečenica, ono kao ajde kao u zimskim uslovima. Go, boss. Ono. Jedan podvig, kaže, a još jedan podvig pravi osvajanjem u sale najvišeg vrha Balkana, 2750 metara. Ja sad je smislio da snime taj jedan takozvani road movie dokumentarac, da će on prati jednog prijatelja da krene za London. Kolima, jel tako, da stopiraju? Da stopiraju, znači isključivo autostopom i super im je moto po kojem radi ceo projekat, to je jedan citat Jacka Kerouaka koji kaže, jer na kraju nikad se nećeš sećati vremena koje si proveo u kancelariji ili kako si kosio travnjak, popni se na tu prokletu planinu. Super fora. Sad radi se o tom klasičnom, to je onaj novi metod finansiranja, to se meni jako dopada, pojavom interneta je to omogućeno, takozvanih crowdfunded projekti, to su one stvari koje, kad imaš neku dobru ideju, a fali para, onda se lepo prijaviš na te sajtove, imaš onaj Kickstarter, ima Indiegogo i ostalo, pa lepo objasniš ljudima šta si naumio da radiš i kažeš treba mi donacije toliko i toliko, ljudi mogu da prilože bukvalno u svim pojenima. Znači, da biste pomogli ovaj projekat, da se snimi ovaj dokumentarac, ima odličan trailer su već napravili za njega, može se vidjeti na YouTube-u, sad da vam ne bi diktirao adresu koja je komplikovana, predlažem vam da odete, znači, na whitecaneroad.com, Vhite Cane Road. Znači, Vhite Cane Road, belištap.put.com i tu možete vidjeti sve što treba i uputstvo kako da pomognete ovaj projekat. Oni se nadaju da će iskupiti lovu koja im treba, znači, zapravo nije to neka velika lova, jer radi se o, ideja je sama po sebi dosta jeftina. Jeste, ali treba novca za snimanje, jel treba to sve snimiti? Za postprodukciju najviše. Treba im, znači, ta putnička oprema, oni hoće da ceo projekat odrade ono što se kaže pankirski, stopiranje, couchsurfing varijanta za smeštaj usput i hoće da vide koliko će im, zapravo oni nemaju pojma, jer kad hoćeš da putuješ autostopom, ne može praviš neke velike planove. Naravno. Oni imaju kao kuda bi voleli da idu, ali se ne drže toga slepo. I ne znaju koliko im vremena treba. Ne znaju koliko im vremena, koliko će skretati iz puta, ali kao recimo da je jedino što znaju da bi voleli da stignu u London i da o tome snime film. Tako da whitecaneroad.com, pomozite ovaj projekat, mislim da je ideja jako dobra i voleli bi da čujemo od njih kad već krene, kad krenu u realizaciju cijelog projekta da nam se jave i kad završe, pa bi onda voleli da pogledamo film.